Ovaj meda nije fabrički napravljen. Sve ove igračke su zapravo isheklane. Koristeći specijalni plišani konac i heklicu, a prateći određene šeme, Sanja Golubovih ručno izrađuje. Po struci tehničar za zaštitu životne sredine, bez radnog iskustva u toj oblasti, marljivim radom i vežbom postala je iskusna pletilja. Sve je počelo iz zabave, a sada dopunjuje kućni budžet prodajom pletenih igračaka, kapa, šalova, patikica za bebe. Ja sam počela još od malena da se bavim ručnim radovima. Prvo sam naučila da vezem pored majke i komšinice. I onda kad se rodila moja čerkica, videla sam puno igračkica koje su mi se svidjeli. Onda sam poželjala da napravim ja njoj. Naučila sam preko interneta, YouTube-a, Ima dosta tutoriala, nije mnogo komplikovano, ali dok se nauči treba puno živaca i puno strpljenja. Te igračke ne mogu fabrički da se odrade. Heklanje ne može mašinom da se uradi. Uglavnom radi po poručbini. Kako bi mušterijama bila dostupnija, otvorila je Facebook stranicu Sanjina Heklica. Kaže da su ovakvi proizvodi domaće radinosti, spoj modernog i tradicionalnog, sve traženiji te их ih људи ljudi vide preko interneta i dosta poručuju. Šta najčešće traže? A, najčešće traže mede, исто, доста се dosta se prodaju. Za sada još uvijek je kod mene doprinos kućnom budžetu, ali moglo bi da se zaradi. Kada tražite interesantnu igračku za mališane, razmislite o personalizovanom poklonu. Igrački koja može da bude napravljena baš po njihovoj, zamisli i želji. A zahvaljujući unikatnim toplim kapama, šalovima i rukavicama, bit će jedinstveni u zimskim danima.